kriva strana. XL. Spreman. Daj mi minutu. Okej. Okay. I to je... Zunja? Zas. Moram si tenisice borski. U kompletu sve, naravno. Je li okej ako je malo strah? Gledaj ovo kao jedan... rodno-društveni eksperiment. Kako je ženama? Koja strana je? Čekaj. Aha, kužim. Hint, etiketa. Ovo je bez mišlja. O moj Bože, užas! Užas! Kako ide? Isuse, horor! Horor! Jel staneš u njih? Ne mogu vidjeti. Ili grudnjak? Evo. Hoćeš staviti malo papira u grudnjak ili... Ne. Jesi? Ne znam, čekaj. Ne znam ga stavit! Čekaj sam malo. Aha, ne, ovo ide naprijed. Ne, ovo ide iza. Sam malo, imam problem. Ne, ovo ide naprijed, onda ovo ide iza. Ne, ne, sve malo. U čemu je problem? Čekaj, ne mogu skušit koji dio ide, a koji iza, koji ide naprijed. Pa Bože, ko šta čekaj, evo ga, evo ga, evo ga, evo ga. O, moj Kriste. Super. Ne. Mislim da sam spreman. Ja, mogu. Čekaj malo. Ajde, zađi. Moram mi se dovoljati. Evo, ulazi mi. Ne pokriva ga dovoljno. I... ostaje. Daj, dođi tu, iz profila. Aha. Fina bekov šodica. Da, malo steže. Baš jako steže.